Nakon što ste imali još jednu romantičnu večeru, Aleksandra Nikolić i Dejan Dragović su se zaputili ka izolaciji, gde ove nedelje borave jer su potrčici. Čim su se osamili, Aleks je odlučila da se malo našali sa svojim novim dečkom. Šta li radi moj Mateja? Imam sina, jel znaš? Rekla mu je Aleks. Stvarno, zbunio se Dejan. Stvarno imam sina, misliš da te loži? Ti nisi normalan, izjavila je Nikolićeva. I ja imam ćerku. Smejao se Dejan. Ti misliš da se sprdam? Ti si lud. Znam Ića, Đedović, Karić, dodala je Aleksandra. Kakav si mali lažo, smeškao se Dragojević. Ako mi ne veruješ, pitaj Đedovića, nastavila je ona. Gde je? Koliko ima godina? Upitao je on. 4 godine ima. Kod tate je u inostranstvu, smejao se Aleks. Liči mi da je istina, dodao je Dejan. Sprdam se naravno. Pa kada sam stigla da rodim dete, našalila se Nikolićeva. Thank you.